Sutra ću biti tužan. Zbog toga danas srećan nisam. Sutra bolestan. A tek što ozdravio sam. Sutra ću znam opet sam biti. Danas si pored mene. Moram te večeras ostaviti. Sutra ću, verujem, sve ovo izgubiti. Da tako bude, još danas se valja potruditi. Sutra će ponovo povrediti me neko, pa požuri, ceo dan sam to čekao. Sutra ću znam biti stariji za dan. Već na godinu sam zaokružio ko da čeka rođendan. Sutra ću ovo danas nastaviti. Ipak, bolje mi je na vreme stati. Sutra, obećavam, neću biti. A sad duplu, ko zna kad ću se opet ubiti. Danas sam izgubio još juče. Sutra izgubio već danas. Hoće li ikad ljudi da dokuče da život nije ni dug, ni avans? Marko Milošević.